skupo, dugovi pritisli, jedino nas SMS ne košta. Popalite upaljači. S SMS-om čovek šalje šta se seti, telegrami, razglednice, pisma i paketi, političke doskočice, najnovije psovke. Ispisujem s SMS-om i to bez olovke, kad nemam domete mata me bes. Jer ne mogu da pošaljem važan SMS, jer ne mogu da pošaljem važan SMS. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS, Baš nam prija satelitska pošta. SMS, SMS, Sve je skupo, dugovi pritisni, jedino nas SMS ne košta. Šta sve neće Srbin da izmisli? SMS, SMS, Baš nam prija satelitska